Dobrodošli na Greni. Danas igramo Greni. Sad ćemo da je malo zezamo. Nećemo da begamo, nego mi ćemo po stolu da se vrti i da vidimo koliko je pametna, a koliko boldi, koliko ona pametna, a koliko boldi. I da li napišemo kako su pametni. Idemo da vidimo koliko je Greni pametna. Koliko je učila u školi da zezne čoveka, da ga uvratno. Ljudi moji, to se nekako ne radi. Sad ćemo da je zeznemo, da vidimo da li je pametna toliko, da li je učila toliko u školi. Idemo da je zeznemo. Pravim nešto. Da je zeznemo za to. Babe, babice, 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 ui, babice, ui, babice, evo će ti, uradimo sve u. Ljudi, pametna je, idemo boli da vidimo koliko je pametna. A šta će se nekako ništa? On za jednu knjigu je što? Ljudi, kako me ufatio! Idemo Greni. Ok, vidi, evo. Vidite šta sam napravio. Znači da vidimo koliko je ona pametna da ne uvati. Ok, vidi, 0 za Boldija, a 10 za Greni. Ćao!